Som príliš aj. Ísť proti, lebo príliš ide. Ja ću se sad. Pa da, kad se nabuđe, od čemu ga znamo neko umro? Ovo će mi ga ne mogu. Ha, izvadi ja jedno. Gledaš, ha? Ne mogu, ovo samo ima u našoj državi. Pljačka se smeće. Dobra, još 50 lipa, gledaj. Fader Kovanca, to je tu. Ovo pomoć Bandić bi se skupio. Samo imam baš da Zoročan, jesi? Vidi je. Ima i valat više. Još. Prejako.